Aj čao, aj čao. Aj Banka. Od nje nema šta da se ne očekuje. A Ivano, pa i on isto. Ja mislim da bi on sve što ima 2 noge pojebao, tako da... Daj mi hemijsku jednu. Koliko je to? Šta je ovo? Isto ono? Bukvalno naša krpa ga zakrpa. Majke ti mila. Dobro, zašto ti mene snimaš sada ovo što ti mene objasniti? Koji kurac, aj? Koji kurac? Gde je ovo? Gotovina. Oduzmi 660. 660. I oduzmi 2064. 129. Minus 2064. Smatram da gospodin savršeni Nenad mene ne može smisliti organski i ima neki pik na mene. Ta 2 računa će da ubaci koje treba. Ovo je plaćeno sad. Prenos na račun, prenos na račun, prenos na račun, prenos na račun. Koje su cifre? 21, 244. Jer sve se sad slaže u kamen? Da. Jer, brate, ja znam šta radim ovdje. Tako je, znaš. Možda zato što sam više popularna od njega ili ne znam što više pozornosti privlačim od njega. Slaže gotovina jer se slaže kartica slaže. I koju pravo? I šta je sad ovo 660 i 2000 i nešto? Mogu samo... Pogrešno kucanje, zato što ste pijani i ne znate šta ide na virman, šta ide na keš. Nismo pijani, nego Pomeri se evo manje od mene. iskreno. Ja ne znam što je, ni u čemu je problem ili možda zato što me ne može Znači, 1000 vam dođe Sanja, 2000 vam dođe Kristina. Da. I to je to. I to nećemo da delimo sad dok Idem. svi ne skupe. Ozbiljno. Sanja svaki put plaća svoje piće. Ideš čak. Računa. Nenade!